Dolaze nas moji roditelji, će nas donesu sira sa nazvari. Dace, aj molim te da budeš pristojan i kulturan ko što znaš, da budeš onako kao gospodin. Liči ti to na tebe, nemoj molim te da piješ, pusta da ostane rakija. Kaži ja ne pijem, kaži ja ne pijem, jedan put u životu kaži ja ne pijem tamo. Aj, osvetli mi obraz. Ti li mori sumnješ u mene, dragi? Neću be da pijem, ja umem da se ponašam, ja ne sam ko ti. Će tražim žut sok. Nikoga ne vidim. Levo je života ti dzikaju na vrata. Nema nepismenoću i Bogu si teška. A lepo piše zlo. Ponašaj se, Dragane, molim te lepo. Primate li gosti? Primate li gosti? Evo došli smo. Ajde! Zdravo, zdravo, prijo. Buđite. Priteći i cepimo li po jednu, celo vreme te čekam, znači, oladio sam i dušu u nju. Pa će popijem be kako neće popijem, pa da nas zdravimo što se vidimo, tako li je? Neće Dragan da pije, neće, Dragane, ti ne piješ, rekli ti da neće da piješ, ono kad ti se žut sok će piješ. Ja samo da pitam, ej, tu li je debeli? E, ne ga, ovaj prifalim. E, ne ga prije tamo sa nekim prijatelj. De pije be? Pije ako mšiju ne zoveš komšiju, a? S drugari, a? Dobro, ništa, to li za to što se nisam istetovirao? Močom ti se istetovaže! Evega tvoj drugar iz Durlan! Ete, namočao ti se iz kišmicu, ako tako ti treba! Baš volim što ti reći! Uf, Boga požive! Zadnjeg drugara mi oterala od vrata mog durlanskog pastova, mog familiju! Skuću sad da slušam Ipčeta Smedovskog! Da sipam još po jednu, a? Sipaj bej, sipaj slobodno, napuni goj što mi puniš pola čašku, pa ja ne sam pola čovek. U kapku mu se ne našla. Džabe prevrćeš oči, prijo, izdem te. Znači ja koliko sam ih prevrćala, dobro da mi nisu ispale još. Sve je to alkoholičarsko društvo, u jedan kamion i na lećenj. A što je vojna sto, kobasica li je neka, to li vi pravite? Mi sami pravimo sve, vi sir, ovdje li ima da se kupi sir kod vas? Ja sam i čula da nema i donela sam i dve filije naš sir da probate da vište dobar domać. Jeste, mi pravimo kobasice, celo jutro smo ga razvukovali da budu sveže za vas. I sirenje sirimo. Jeste, da, baš sam ja muzla kozu. Oj, Jare, kralo. Ukusno je, ali ne kao naše, domaće ti je domaće.